Crtani film Aladin, koji je pre 27 godina dobio 2 Oskara i osvojio srce gledalaca širom planete, dobio je svoju igranu verziju. Da li će pod rediteljskom palicom Gaja Ritchija Will Smith kao duh zaseniti onu čuvenu ulogu Robina Williamsa, koji je pozajmio glas duhu iz Čarobne lampe? To će pokazati vreme, ali možda i sledeća dodela Oskara, vidjet ćemo. Naši gosti će nam otkriti kako izgleda biti u kože najpopularnijih likova iz bajke, i to ne samo za decu, nego i za odrasle. Princeza i čuveni duh su ovde sa nama. Milana Živanović i Marko Kon. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa Jasmin, kako je? Jo, divno je. Meni se baš ostvario jedan san iz detinjstva, pošto mislim da smo sve želele da budemo Disneyjeve princeze kad smo bile male. Da, sve. Tako da nije mi Jasmin bila omiljena, ali je ona... Ali može da prođe. Može da prođe, apsolutno. Ne žalim se i velika mi je pomoć bila, pošto je vokalne deonice otpevala jedna divna mlada devojka Irena Arsenijević. Zvuči božanstveno, o njoj mogu da govorim, ali film mislim da će oduševiti kako male, tako i velike roditelje. Ali ti imaš tu nekako stvarno nezahvalnu ulogu za nas malo starije, znaš, koji se sećamo. Ja sam već bio stariji gospodin kada je izašao crtani film. Pa nezgodno je u tom smislu što prvo je samo Will Smithu bilo nezgodno, jer je Robin Williams je potpuno legendaran u toj ulozi. Ono i kažu noćna mora animatora je bio. Jer on je toliko improvizovao da su se posle ubijali da ga ujure. Sad treba uraditi duha, a da ne budeš Williams, nego da budeš Will Smith. Mislim, to je sad onako... A ti si Will Smith sad. A ja volim da kažem da je Will Smith moja otvaračica usta. To je sad moj san, konačno se ostvario iz 90-ih, da ja, znaš, nekom kao neko bude moja otvaračica usta. Sinhronizacija je zabavan, ali jako težak i odgovoran posao. I to ljudi mi ne shvataju koliko je to u stvari naporno. To se radi nedeljama i do najsitnijih detalja. Najsitniji dah moraš da uloviš. Ali kako se to radi? Da li se prvo vidi original i onda se samo uskladi u govornom smislu šta radi original, a prati se njegova intonacija? Donekle. Mi u fazi u kojoj mi snimamo ne dobijemo finalnu verziju. Dobijemo neku, kako se zovu, preliminari, gde je ponegde... To je kopija, to oni zato rade. Pa ne znam, ja mislim da prosto nisu završili još u tom trenutku. Neki deo je full animiran, neki deo nije, negde je zaista ono still frame. Ali da, čuješ intonaciju originalnog glumca i trudiš se da ispratiš njegovu emociju, njegov značaj i sve, ali pritom da ne zvučiš kao neko ko govori kao Amerikanac. Znači, nećemo zapevavati, znaš, nego ćemo truditi se da govorimo potpuno u srpskom maniru. A dobro, moraš znati, tako je, to sam i htjela da kažem, ali koja ti je verzija bolja? Pa ova je mnogo svežija, savremenija, šarenija. Jesi poredio? Pa jesam. I kada sam pokušao da pogledam staru, koja je božanstvena, ona je odjednom malo anahrona. Iako nisam imao takav utisak dok nisam pogledao novu. Ona je onako, ali ima jedan, naravno, ovoliki plus u smislu nostalgije, stara verzija, tako da nije baš jednostavno porediti. A ko je tvoja otvaračica usta? Pa, moja otvaračica usta je divna glumica i ona je uspela potpuno da nadmaši Jasmin, nekako čini mi se. Ja sam se trudila da u potpunosti ispoštujem nju i što kaže Marko, nekako mi jesmo prilagodili da to bude neka srpska Jasmin, ali s druge strane smo u potpunosti poštovali original. A jel postoje neki zahtevi koje dobijete od Disneyjevih producenata kada je reč o sinhronizaciji? Dakle, neka pravila prosto koja se poštuju. Apsolutno. Postoji čitav spisak koji vi pre toga potpišete šta ćete i kako ćete i kasnije govoriti kada, na primjer, gostujete negde. Pa, na primjer, ne smemo da otkrivamo stvari dok još ne izađe premijera filma. Zatim je važno da sve klauzule ugovora ispoštujemo sa neke pravne strane. Zatim je veoma bitno da na primjer, ove pevačke deonice budu u potpunosti kao u originalu, a s druge strane da bude prilagođeno ovom našem podneblju. Sada, dakle, moramo malo i o ciframa da pričamo. Takvo nam je jutro. U prva 3 dana prikazivanja Aladin u režiji Gaja Ritchija zaradio je više od 80 miliona
dolara. Animirani film Aladdin iz 1992. godine zaradio samo u Americi više od 200 miliona, a u ostatku sveta 504 miliona dolara. Inače je bio film 92. sa najvećom, ubedljivo najvećom zaradom. Nadamo se da će Veće ovaj od vas dvoje s tolkim parom. prići po uspehu. Makar da smo se na procenat dogovorili. Kupit ćemo leteći ćilim. Kada počinje da se prikazuje? Već je počelo, zapravo za ja? vikend je bila predpremijera i premijera i sada svi u bioskope. Od danas. Od danas. Mnogo hvala na gostinu. Hvala vam. Hvala vama. Reklame.